ljudi od The Stefan Lol i... čekaj. I pozdrav svima ljudi od The Stefan Lol i... Break them. Pozdrav svima ljudi od The Stefan Lol i... Pitate zašto dugo nije bilo klipova? Nije bilo razlog toga zato što... Stolica mi je bila na pranju. Kidding me? Moj tekst. I... Znači, stolica mi je bila na pranju i nisam mogla da snimam, samo zbog jebene stolice, zato što me nervira. I... naravno... Sigurno sam razno oko, ali šta već ljudi, pa ipak mogu da kažem da nije zbog toga bilo klipova i zato što me YouTube zezo i vidimo se u sledećem epizodi. Pozdrav!